per Scheiben noch was? Ja, per Scheiben. Da radimo neki dinar, brate, za koncert VS. Sigurno je u top hilu sada najskuplje pivo u istoriji Beogradskog sindikata i koncerata koji se znaju. A šta da radimo? Gde ste rođaci i rođako? Šta se radi? 9. avgust, ponedeljak, danas je dan kad je koncert Beogradskog sindikata. Nisam hteo da snimam vlog od plaže danas, dakle opet smo prvi deo dana proveli na plaži. Snimamo ga sada jer smo ovde u ekipi, osim ja što možete da vidite, Sarica, Burpišna Malenić. Ali, brate, na 13% baterije. Dakle, burpi sad traje otprilike do 4 popodne. Prvog dana mora je bilo ono, do osmice, jako, kupanje, udaranje, sve. Sad je četvorka neka i tu leže na moje stvari. Poslednji, ali možda i najvažniji član ekipe, Ricky Martinizacija, Look in the Mirror. Krenuli smo sada, Bojane, i sada bi sve bilo kako treba. Putili smo se prvo na trening da se malo prokrvimo i da budemo na tom koncertu na Gruvaniji i Zajebaniji. A vidjet ćemo, znači, koncert se održava u Top Hillu, burazeri su tamo, ali ne znaju ništa o tome, a ja se iskreno nadam, ovaj vlog delom zato i postoji, da ćemo mi nekako moći da se promuljamo u backstage kao i uvek. Dešavalo se više puta da je čak i Burpi bio u istom backstage-u pa i na Bini, tako da to bi moglo vama bude zanimljivo, ako ne, možda ne bude i ništa, sad će vidimo. Čeraj. Svakog moćnog čoveka i moćnu situaciju stvorio je trening, kao što znate. Gledajte moje mesto u Lucinju. Moj burazer Jasmin ima ova dva sprata, vidite kako to izgleda. I iako s polja možda ne obećava, saš da vidiš. Bang! Najjača na svetu. Znači, sprava koliko hoćeš, da se spravim sad malo za trening. Vidite vi kako to izgleda. Danas na redu neki push trening, malo tricepsa se doda. Voleo bih da se preznojim. Moram da vam pokažem i gore šta se događa, jer mnogo volim ovo mesto. Znam koliko se burazer trudi oko svega ovoga. Znam koliko je svemu posvećen, uredan. I to ćete sad i vidjeti, vidite. Njegovo mjesto je ovdje. Opa! Evo su moji trening partneri ovdje, brate. Hippie komuna. Zapalite vatricu neku tu nešto. Da blejte. Situacija je takva. Ja ću da mu ga dadnem malo. Pričali smo sad u kolima. Kažu da imaju između 8 i 12% energije. Ja sam na solidnih 97,3. Ja sam opušten lik, mene ne zanima problem. Bolje da cirkamo to pivo nego da se izbodemo. Bolje lagani trip, šetnjica, vožnjica, chill. Pojačam slomaru pa triller, znam koliko suril. Izađem na ulicu, napravim deal i tako dalje. Neko mrvi, neko mota, neko pali, neko šalje. Neki gaje i žive od toga, al sve do moga. Jedni ispadnu cinkaroš i drugi za glave tvorza. Znači mardelj, s ostalom braćom loza po loza teče. Preduvan sam svako veče, svako treće nos me peče. Kako neće? Redko kad neću, ali desi se tad hjedove ko pesnice. Štekujem među desni se da lešim se kad dođem. Gajbi vadim sve iz kesice na sto. Tada kezim se i smešim se i opušten sam pro. Gledam kraj sa prozora u kom sam poniko. Kao i obično sve mi je odlično. Short baby. Pijemo džusovi i džini. Rokom ono vini. Gang sa shit. Niggas can see me. Pijemo džusovi i džini. Come on, a beanie, gangsta shit. Niggas can't see me. Be happy. Tvori, možda falilo je loma da bude mnogo gori. I kad je njesra vugla rego, bit će brate bolje. I makar ovdje crko ima da izgleda. Malo je potreo ovaj trening, pao nam je mrak. Što možda i nije loše s obzirom da su se ljudi sad vratili masovno s plaže. I nećemo toliko da nadrljamo u sutomoru. Vidjeli ste ovaj trening, dakle, bilderica. Šime, ako ovo gledaš, ti si malo dete, ti pojma nemaš, brate. Ono što sam danas malo razmišljao i što sam htio da podelim s vama, te sprave za vežbanje,
one u stvari jesu dobre za bodybuilding, zato što slobodnu kilažu moraš da balansiraš, moraš da uključiš i druge mišiće onako sporedno da rade, a negde, na primjer, videli ste, pričam naravno o onoj chest press mašini na kojoj sam uradio back off setove, 3x2 sam samo uradio, gotivno je za kontrakciju, osjetio sam je, stvarno mislim da je cool za bodybuildere, ali što se tiče funkcionalnog kretanja, šta je meni glavna mana kod toga? Što ja hoću da guram ovde, a guram ovde zato što je mašina takva, tako da to vrlo retko uključuje tu antropometriju, tačnije naše dužine poluga, zato pokret nije funkcionalan. Ali, nema veze, treba ih koristiti samo pametno. Niste svojom glavom. Idemo dalje, brate, pravac bigova. Svako na svoju stranu, svi se nešto borimo. Nismo više klinci, treba nešto i da stvorimo. Odrastanje u hudu, bilo je do jaja. Medak dva foreva, viču grupiša i paja. Repčina i trening, šta drugo mi preostaje. Ej opa, brate moj, baš peka mi nedostaje. Svaki dan nas je sve manje i sve mi više fali. Stari medak, kad smo bili klinci mali. Neko u tvor zaode, neko na drugi svet ode. Neko popali preko, redko ko ostaje ovde. Iz flaše prosipa se vopi po betonu. Short, duck i big room zajedno. Ono što me nismo računali je da nam treba nekakvih 3-3,5 sata od Ade Bojane do Budve, što je malo čudno, s obzirom da ja mislim da Crna Gora cela obala ima 70 km. Možemo reći da nije toliko dobro, ali dobro je da smo stigli, tako da sve će biti cool, sad da se smestimo i pravac na CERT. Jebena hala Pionir, burazer, ozbiljna zajebancija. Brate, daj mi intervju za Euroligašku tekmu sada, čekaj, opa, to je to. Super. Ovo je, ovi DJI. Sale, burazeru, evo nas u Budvi, brate, top hill. Alo, Vera, čale. Alo, dečko, gde si? Alo, bre. Bre, alo, bre. Jebite, brat. Došao sam ovde sam do backstage-a da pokupim pivo, da odnesem Ironici i ostalima. Toliko sam srećan uvek na koncertu Sindikata, pogotovo ova Crna Gora, Banja Luka i to, gde je ono malo napetija situacija, gde su ljudi ono, neverovatni. Stvarno divan utisak i ono, jedva čekam da se vratim gore. Uživanje. Bače, brate!
Brate, šta ne znaš, majke mi, vi ste najče. Ja sam svuda bio, najče mi je bilo u Plužinama, kod mene u Zelu i sad. Evo, i ovo šta tvrdi, ne zajebam se ovo sve, kurac. Ajde, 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 Dobro jutro ljudi, ustali smo nešto posle keca. Carica, kakva je situacija, agregatno stanje? Evo ga glavni pevač, brate, ovdje. Situacija je najjača. To je to, brate. Dakle, ne znam šta se videlo od juče, s obzirom da je to sve nekako mutno i snimano telefonom, ali danas nas čeka opet avantura i danas brat peva na Adi Bojani, tako da bit će dobro, bit će to dobar dan. Kakva je situacija, a brate? Bolje, brate. To mi reci. Bolja. Martin nam je nešto juče zakazao, odjednom sunčanica, brate, samo ono, kraj dana. Vratiti se na ovu Bojanu i kako je dobro spustiti se na ovaj pesak. Nema bolje stvari, bukvalno. Pesak i ljudi. To je ono što čini ovo mjesto, bukvalno. Napravili smo malu pauzicu da jedemo. Dakle, u party fazonu smo. Ja ne znam da sam spojio dve žurke u dva dana, već jedno 27 godina, ali u svakom slučaju to će se desiti danas. Brat Iron pušta muziku i idemo da nastavimo. Šta da radimo? Tako smo u mogućnosti. Da sam gaster, javio bi posu, da sam vatra, pušio bi sve, da sam stao, srušio bi sve. Sve što je lepo mora i da se završi, govori to što brat već vuče ove ploče i to ispadaju mu, brate, u suze odlazi, to je baš sranje. Ono što je baš dobro jeste da mi ovdje imamo ozbiljnu istoriju i da je ovo samo neki deo te ble koja... Ne, ovo je znak. Pa šta, pa kako? Ovo je znak, brate. Ne treba nigde da idemo. U svakom slučaju,
treba da zapratite DJ Irona ili ti idemo kod mene da slušamo ploče na Instagramu, zato što je to pre svega jako smešno, drugo znaćete gde ima dobra žurka, treće znaćete šta je dobra zika. Nema tu šta, ja negde hoću ovaj klip da krenem da završavam sa mojim burazerom. Nikad nisam snimao klip od 3 dana i nikad nisam bio na dve žurke za 3 dana, tako da za sve postoji prvi put, brate. Ne kažem, brate. Ljudi, ovo je bio nešto drugačiji video nego što ste na to navikli. Ja i volim da vi vidite i tu drugu stranu stvari. U svakom slučaju mislim da ništa ne treba propuštati u životu. Imaš neke fitness ciljeve, to je sasvim okej, ali okej da živiš, ne da propustiš bilo šta. Pa eto, tako i ovi moji ostanci do ranog jutra i dve žurke u 2 dana. Imali su smisla, stvarno, i bilo mi je gotivno. A i voleo sam da vidite, eto, Beogradski sindikat iz drugog ugla, to su moji burazeri koje mnogo volim, mnogo poštujem i sigurno sam deo te ideologije. Tako je bilo vamo i na koncertu, većina ljudi ni ne razlikuje da nisam deo ekipe. U svakom slučaju ideološki veoma jesam, a i naravno bratski. I nadam se da i vama to bilo zanimljivo, taj ugao. Vraćam se sad na plažu da čitam, malo da radim. Sljedeći videi će verovatno da budu malo edukativniji. Imam dosta nekih ideja i naravno i vi možete u komentarima dati svoje ideje. Sad je vreme da se rastaremo iz ovog videa. Nikad nije bilo video 3 dana. Nadam se da će ovo ispasti dobra struktura neka, s obzirom da ja nikad nisam ni snimao ovako dokumentarno, a što se tiče žurke i koncerta, znate i sami da tu ne može baš sve da se čuje, da bi mogao video da bude normalan, da ga YouTube prihvati. Tako da eto, ljudi, zvonce, ling ling, kome se sve ovo sviđa, čujemo se, vidimo se ovih dana, pozdrav!